Zašto si jednom rekao da zejtin nije ulje? To je nafta koju možete da sipate u traktor, ali ne i u svoje telo. Okej, da, jesam rekao. Naravno, malo sam preuveličao da bih bio dramatičniji i skrenuo pažnju na jedan veliki problem. Hajde ovako, treba da shvatite sledeću stvar. Zejtin ili suncokretovo ulje je jako zdravo. Ali kada kažem da je zdravo, govorimo o hladno ceđenom ulju suncokreta koje se pravi tako što uzmeš semenke, stisneš ih hidrauličnom presom i napraviš ulje. To ulje je zdravo. Međutim, postoji industrijsko ili, pazite sada, rafinirano ulje. To je ono ulje koje kupujete u marketima. Zašto je ono loše? Ok, da bi se proces pravljenja ulja ubrzao i pojeftinio, da se ne bi kvarilo, proizvođači umešaju hemiju u ceo proces. Rafinirano ulje se izbeljuje hemijskim izbeljivačima, onda se parfemiše, opet hemijom, i u molekule ulja se ugurava vodonik. Ovaj proces se zove hidrogenizacija i tako se zdrave masti pretvaraju u nezdrave. I znači, znate li kako se zove hidrogenizovano ulje? Zove se margarin, najnezdravija stvar u marketu. Dakle, rafinirano suncokretovo ulje na visokim temperaturama proizvodi kancerogena jedinjenja, poliaromatske ugljovodonike i akrilamid, a znate kada oni nastaju? Onda kada se ulje pregre i počne da se dimi. I da, nema veze, samo dajte narodu jeftino ulje, to je okej, a to što smo zemlja koja je po Međunarodnoj agenciji za istraživanje raka na vrhu liste po riziku od kancera, to nema veze. Samo nauljite ljudi, samo duboko ulje i pohovanje. I da znate, traktor stvarno može da se vozi na zejtin. Sipaš i voziš. Ako želite da vidite više ovakvih klipova gde pričam o zdravlju, zanimljivostima i svete nauke, zapratite me i posetite moj profil.